Bio sam sa svojim, šta je? Faruk, ja nismo tvoji. Znaš ti, Hando, dobro, šta sam ja mislio reći, znaš ti to dobro. Ma šta znam? Šta treba da znam da je on tvoj zato što je Srbina, Faruk i ja nismo tvoji zato što nismo Srbi, jel to treba da znam možda, je to? A eto izgleda da je ovako najbolje. Jebala te takva dobrina, svak u svoj kalet. A do jučer smo svi zajedno živjeli, družili se, radili zajedno, želili se jebote. I onda se jedno jutro probudiš i puf, Faruk i Hando više nisu tvoji. Kako to može biti? Plane moje ovih dana, više i ne tuje. Pitam samo da li si sama,